Ama ti li si nešto ljuta na mene? Nisam ljuta. Pa kako nisi ljuta, Jovana, što se ponašaš? Mali me nisam ljuta, kažem ti! Ja u vezu uvijek sam kao pičkica neka. Pa i vikaš kao pičkica. Ja sam i muž i žena u ovu vezu. Kako možeš da mi kažeš to? Mogu! Planirao sam da te vodim na more, jebite. Na more da me vodiš? Na more. A ti znaš da se plaća po 6.000 testiranje? U karantin da budem! Pa ću uzmem od mamu pare po 6.000 ako je do teja pare. Nije do teja pare, treba znači da pojedem na more, da budem 2 mjeseca vrzana s tebe tamo. Pa tebe li ne je lepo s mene? Nije mi lepo s tebe. Nije uopšte moj da mi navikneš da me nerviraš samo. Prestani da vikaš. Nemoj da vikaš kao pička nekako. Kakav si to muž? Molim se, ne moj maco! Molim se, ne moj! Ja, povraćam mi se od tebe više! Ne moj da mi raskidaš, molim te! Završili smo mi, gotovo. Zvarno mi? Da. Gledala sam na neki najbezbolniji način, ali nemam, uopšte s tebe ne može da se... Ne može s tebe da se priča, ne može s tebe da se funkcioniše. A, možeš li da nam daneš drugu šansu? Ne mogu nikakvu drugu šansu, ni drugu, ni treću, ni petu, ni desetu, ne mogu stvarno, ne mogu da se mučim više, ne mogu. A kako možeš si toliko bezosećajna? Ne mogu bre, brkaš mi u srce, ne mogu više! Brkaš i ti mene u srce, zato što te volim. Če si nađeš neku drugu, ne se krije se. Ništa se ja ne se krijem za tebe. Misliš da mogu da se nađe neku drugu? Možeš. Ako ne budeš takva piška, onda možeš. Če me voli ili barem... Če te voli. Kao ti što si me voli. O, pa više od meni ima da te voli. A? Pa više od meni ima da te voli. A... Če mi se delili kao ti, nova ta devojka? Nema. Ti ne idi neku pomutavu. Pomutavu? Da. Pa kako da budem ja mutav i ona mutava, ne ide. Pa ide, vi će se poklopite. Ajde. Jao, više mrš! Jovana, vrati se!